Gde si mi lančo, vrate, kako si mi lančo? Dobar. Ništa, okupili smo se ovdje do sve. Ideja je da te upoznamo što više, da imamo kako si, gde si. Do sve. Ajde, za početak reci mi kako ti jedan tvoj dan ovako opiši mi, vrate. Kako ti provodiš dan neki, random, juče, preključe, bilo što. Pa, Srđane, moj dan počinje ujutru oko 8 sati. I kada se ja nakranim da ustanem, iako se nekad probudim ranije, ali sačekam 8 sati. Nekad slušam radio, često to jest. A često pomišljam da napravim doručak neki, da nešto pojedem kada ustanem. I i nekad razmišljam da može proći i 3 sata. Iako bi doručak trebalo da bude ono kao spreman za manje od 15-20 minuta i da završiš sa doručkom u roku od, ne znam, 45 minuta. Ja. I zapravo spojim taj doručak sa usisavanjem sobe, brisanjem prašine, kupanjac. A jer žao mi je da se sve, cela misija bazira na samo sedenju i jedenju, da. To mora biti iskombinovano. Ti sad, ja tebe nekako vidim kao nekog ko dosta pomaže ljudima, zapravo. Mislim, sad izgledam neke lične zapažanja. Da, pa sad u principu, kako ti to doživljavaš? Jer tebi to sad neki kao, jel to tebi prirodno, jel to tebi nešto o čemu razmišljaš, ili ti samo dođe spontano, kako da kažem, ili da li baziraš svoja, da li ti to spontano, ili ti je to nešto čime se vodiš, ono više, ili ti je to ono kao usput, kao više, pa to ustavi. Pa, baš tako kao što si rekao, nekad bude spontano, nekad bude isplanirano, jer nekad znam da me to čeka, a nekad se prosto pojavi neka osoba na kojoj se vidi, piše joj na licu da joj treba pomoć. Stoji i čeka. Vidi da joj ti možeš pomoći. Toj osobi, ili tom prolazniku, ili nekome ko se nalazi na trotoaru, ili neku u tvojoj kući, ili neko od tvojih prijatelja, neko od tvojih poznanika. I da li ti nekad bez, kako da kažem, razgovora nekog prethodnog o problemu, samo pristupiš sa stavom, hej, kao, kako ti mogu pomoći, ili kako ti je? Pa često ne moraš se truditi, znači dovoljno je da si ti jedan čestiti dobrovoljac i da ti pokazuješ dobru volju, dovoljno je da ta osoba dođe do tebe i da ti se obrati. Te pita kako si, da li mi možeš možda, da li postoji mogućnost da mi pomogneš. Da, šta vam treba? Pa, treba mi usluga, treba mi novac za hleb, treba mi, ne znam, tako nešto. Treba mi da popričamo, treba mi da provedemo vreme, da mi olakšaš, da popričamo 15 minuta, da ja vidim zašto je život lep. I puno osoba je prvo puno prolaznika ili kako već, jedinki,
je dovoljno da popričaš sa njima, da provedeš vreme, da izdržiš sa njima tu muku koju oni muče i da ovaj nakon toga i tebi i njemu bude lakše. I ovaj, ne mora tu uopšte biti razmjena novaca. A kako posmatram život? A kako posmatram život? Jer ti kao, da kažemo sad, vodiš nekako drugačiji život od većine ljudi u tom smislu, razumiješ? I ja bih rekao da si mnogo više autentičan i ono što jesi nego mnoga nakolina. I kao radiš neke stvari koje na očigled ljudima nisu jasne, a tebi to sasvim prija i ti u suštini plivaš kroz to i sasvim ti osjećaš se dobro i to sve, tako da u tom nekom smislu ti kao neka, ajde drugačija osoba od neke većine ljudi, čak po načinu življenja života, a i po jednostavno vedrini, po tome kažem ti dođeš negde i to je, znaš, kao ono, vidio Milanče, znaš, primeti se da nosiš neku tu energiju i to. Iz te perspektive sad, kako to u tom nekom smislu, kao iz tog tvojeg nekog ugla, ako me razumeš. Šta, nisam ništa pitao. Pa evo ti, brate, pa ja sam od detinjstva provodio vreme uz lepe stvari, znači cenim lepe stvari, stvarno, zaista, to mi i u horoskopu piše, ovaj, da volim lepe stvari. I to sam primetio i u kući gde sam živeo od rođenja, knjige, figurice, razne stvari, ali su me najviše isčuđavale priče. Znači, kada sam slušao priče, meni to najviše bio lep osjećaj. Da se prepustim lepim rezultatima, kada ispratiš neku priču, pa onda zaključak neki, poruka koju si povukao iz priče, pa je onda ozbiljno shvatiš, pa onda nabrojiš te pouke, ne bacaš ih u vodu, nisu ostale u vitrini, nisu ostale juče prekiče, nego se u svakoj situaciji setiš tih pouka i pokušaš da izguraš minimuma, makar da ti preneseš svoje utiske na druge, na ostatak sveta, da ne vidiš samo sebe u tome, nego da probaš da vidiš i sve ostatak sveta u celoj toj priči koju si ti razumeo. Kao. I još jednom, kako je pitanje? Pa ne, mislim sad, kažem, na ulici provodiš vremena, imaš kontakta sa različitim ljudima. Da li je sad, kako da kažem, ljudi generalno, da je moderno to vreme, sad si skenjan i to, da li je to stvarna stvar, da li je to stvar perspektive, kako ti to vidiš i koliko neko ima razlog da bude skenjan ili srećan, to stvar perspektiva, to stvar realnih nekih činjenica? Pa mnogi su neozbiljni i mnogi su ispadaju iz neozbiljnosti zato što mogu da se žale i ne moraju da se žale, a zapravo dobro je da se žališ, ali ja sam dosta dugo to shvatao ozbiljno kada se neko žali. Zato što ja stvarno kad se požalim na nešto, ja ću stvarno da sagledam sa svih strana da zašto mi nije dobro, pa ću se požaliti. Ali stvarno se retko kad žalim u odnosu na to koliko sam slušao druge da se žale. A onda sam shvatao da zapravo je sve stvar priče, znači ako se neko obraća, jao, nije mi dobro, boli me glava ili nešto tako. Pa to onda znači da mu nešto ne odgovara, neki krug
prijatelja ili krug dešavanja mu ne odgovara ili tako nešto. Jer ako ga pitaš zašto ne kupiš analgin ili nešto, pa će ti reći pa neću, ne pijem ja lekove ili nešto. Znači, nije do medicine, nego kao stvarno mu ne odgovara kao neki krug dešavanja. Pa te zato pita indirektno, to jest analogno, za neki savjet. A moje reakcije su često burne i ovaj dosta puta kažem ko brate popisi lek, kupi limun, nacedi si limun, nadu bit će ti bolje. Međutim, mnogi on the street, na streetu se izdržavaju na taj način da ih ti u stvari na taj način kao podržiš, da opet provedeš vreme sa njima i da tih 15-20 minuta im bude bolje. Treba im neka pažnja da ih neko sasluša, pa to mislim. Naravno, pa da. Da. I tako da ono što je najvrednije, što možemo dobiti jedni od drugih je vreme, brate, provedeno. Znači, šta god će da se desi u sledećih sat i po vremena, nek se desi, bitno je da smo proveli zajedno tih sat i po vremena, da smo se osjećali, da smo učinili, da se osjećamo lepo je u zajedničkoj prisutnosti, u toj zajedničkoj slici koju pravimo kao jedni drugima. Skoro dešava mi se da sretnem jednog lika, brate, na ulici na svaka 3 meseca i 2-3 puta mi je tražio cigaretu, nije imao. I zadnji put kad smo se sreli pre jedno 10 dana, kaže, gde si, brate? Ja rekao, evo, brate, tu sam. Idem da sviram. Ideš na svirku? Kaže, ja rekao, idem na svirku. A on kaže, a on drži, brate, litar vinjaka i ovi cigaretu. Kaže, evo, nisam baš nešto raspoložen. I drži tu bocu, brate, čvrsto, brate, onako, ima piercing negde na obrvi i prelazi ovaj semafor. Ono, kao, vidimo se, brate, kao, drugi put, kao, ajde, važi, vidimo se. I, brate, vidim da ga je to zadovoljilo, brate, zato što je najzad imao cigaru i imao je vinjak, brate. I baš je bio cool, brate, i setim se onog filma, brate, što smo gledali, onaj film, Awakening, je li tako? Čomari. Awakening Life. Pa da, i setim se da se nalazim, brate, u svetu likova, brate. I to je to. Da, dobro, meni me opuštalo, nego bolje čovjek bio rečenica, no, mislim. Waking Life, jesi nešto trebao na temu toga da kažeš za Waking Life? Mislim, nisam sad da ti izpratio. Pa, zato što sam ga usnimio kao da sam u tom filmu, brate. Mm-hmm. Tog lika. Da. Inače, lik nešto snimao za YouTube, tako sam ga prvi put upoznao, pa me snimao, svirao sam violinu na trgu Republike. Spomenuo si, ajde Aleksandar, mislim se. Da, ja ovo moraju više, ja ne gledam. I nisam imao ništa, brate, nikakve, nikakva suvišta pitanja, iako ja volim da se obrzim, brate, i da budem happy, i da prenesem to, uopšte nisam imao nikakve pitanja za njega. Otišao je, brate, baš je bio siguran u svoj put, brate, sa litar vinjaka i cigaretom, brate. Zapalio cigaretu. Kao neki seminar, brate. Ne znam, zato što sam održao, brate, tu flašu čvrsto, brate, kao da mu je to najveće bogatstvo. I to je to. A što se tiče, te sam toga da svakak osvrnem na tu upotrebu i zlupotrebu stvari, jel? Ti si veše i pio, kako se zove, alkohol, ono djel, i pušio cigare i to, i sad već neko vreme batalio si to, sad kako ti vidiš, gledaš na te poroke, i što si prestao i kako, otkud to, šta, kako ti gledaš to? Pa brate, ja znam da svaki dan se probudim kao nova osoba u svom životu,
kao danas sam, opet sam se probudio, preživio sam jučerašnji dan, danas sam opet dobio extra life, gratis. Pa ne osjećam se loše, stoga mogao bi da ponovim neke iste stvari kao što su se dešavale i juče. Znači da odradim neku rutinu svirke, da obavim to, da pokažem da sam vredan, ali da drugi deo dana provedem u džabolebarenju i da popijem malo jedno pivo ili dva piva. I to je to, brate, da ponovim taj isti scenarij. Međutim, ajde, pored toga sam i također razmišljao da, naravno da sam i brojao koliko je i godina prošlo ponavljajući taj isti, te iste navike. A dosta puta sam se setio da treba iskoreniti te loše navike. Pa sam onda i počeo i raditi na tome. Ali kada sam razmislio šta sve treba da uradim da bi zdravim navikama zamenio loše navike, onda je tu nastao problem. I onda sam morao prosto iskorenim bukvalno sve. Da promenim društvo, da promenim navike, da promenim razmišljanje, da promenim filozofiju, da odustanem, da se osjećam, da podnesem to što se loše osjećam, da mi da mogu da izdržim to, da ću ne znam, držati se za motku, brate, narednih 3 sata da izdržim bez loših navika. Pa je tako nekad i bilo. Povremeno. I sve lakše i lakše je bilo. Tako da i moraš poznavati, brate, i sebe kao biće, navike moraš da stalno neguješ. Tako da trudi se da to budu dobre navike, ne da budu loše. To ti je ono što radiš zadnjih 10 dana, je već 11. 12. i će ti manje vremena trebati da to uradiš. Pa ćeš toga imati vremena za još novih stvari u svom životu, ali za to ti treba i snage i volje. Znači, moraš uvek biti otvoren za nova dešavanja u svom životu. Za nove prilike, nove. Ne, brate, nego moraš stvarno da ceniš. Znači, stvarno moraš da naučiš da budeš zahvalan, brate, to je neka druga stvar jako bitna i u religiji, brate, i ono što u Bibliji, kad pročitaš ono što je jako bitno, a to je da budeš što češće zahvalan na svemu, brate. Znači, da možeš da prebrojiš sve ono što pripada tebi, ono što si nasledio od zajednice i ono što, znači, bukvalno ne samo od stvari, ono što vidiš, nego i ime, prezime, reči koje si dobio, reči koje možeš upotrebiti, reči sa kojima možeš se obratiti, misli, znači sve to možeš da kombinuješ i da svaki put iskoristiš pametnije, da bude i tebi dobro i drugima dobro. Znači, nisu samo stvari, u pitanju su i gestovi, u pitanju su reči, u pitanju su misli, u pitanju je značenje reči, u pitanju je igra. Sve možeš upotrebiti da bude dobro. Znači, čak i ono što misliš da je trenutno loše, ako daš sebi 5 minuta, možeš se čak fokusirati i da u tih 5 minuta ono što si pomislio da je sve što je bilo loše, da promeniš, da zapravo obrneš psihološki i da kažeš da to može da bude dobro, jer ću ja s toga uraditi to i to narednih sat vremena ili narednih 2 sata,
I ono što sam mislio da je loše, zapravo je dobro. Znači, stvar perspektive, u principu. Da, moraš se poigravati sa time, to je kao neka veština, brate. To je pedagoška veština, vrlina. Tako, šta ćeš? Desi, Desi. i jako da je dobro. Lanče, lanče krenulo, Ono. loži. Ovo ono. Tako da, eto. Ti ljubiš muziku? Da, ja ljubim muziku zajedno sa publikom. Zajedno sa publikom? Da. Ako je publika ne ljubi, neće je nija muzika. To je to. Znači, uslov za tebe u muzici da bude dobro je da i publici dobro, jel? Da, da svi radimo na toj, na toj kreativnosti. Jel misliš da je to nešto što je jednostavno, to je dvostrano u principu onda, jel? Znači nije da. Samo do tebe kako sviraš, nego je i do i tebe i publike zajedno, jel? Da. Da. Kada neko reaguje, kada pokazuje reakciju, da javno izvođenje, ja dosta gajim neke utiske, ali mislim da su to zajednički. Mislim da smo svi zajedno u tome. Kada čim primet muziku. Zato što ti možeš iz daleka čuti samo par određenih tonova, ali kada se približiš, čuješ zapravo ceo tok što se dešava. Sa melodijom. I zapravo ti si postaš deo te priče. Tačka. Šta, koje još stvari voliš da mešaš sa muzikom? Znači, sa onim što radiš, šta je te još pokreće da... A? Ne. Pa, pokreće je to što mogu da iskažem i ove pokrete tela. Znači, što mogu da simbolizujem na dobre vibracije, ne samo znači u stavu ili kao stajanju dok sviram, nego volim da pokažem da možeš za to vreme uraditi još neke stvari, znači možeš da ideš levo desno, napred nazad, možeš da skočiš, možeš da čučneš, možeš da klekneš, možeš da legneš, možeš da se smeješ, možeš da budeš tužan, možeš da žmuriš, možeš da buljiš, znači možeš mnogo toga dok sviraš. Znači po meni su te discipline jako bitne, jer za razliku od klasičnog stajanja i sviranja, ovim pokazuješ mnogo veću slobodu. Ne samo što pokazuješ, nego što nudiš u razmišljanju, u zamisli. Znači, kada te publika vidi da si kleknuo, kada te publika vidi da si skočio, kada vidi nešto drugo pored te, zapravo vidi nešto drugo pored sviranja, zapravo smo napravili još veći korak ka slobodi. Spomenuo si malo pre da je sloboda u obrazovanju. Da li bi istakao možda neki, recimo, materijal ili neku knjigu, nekog čoveka, neko delo koje ti onako posebno znači kao za obrazovanje tvoje? Ne. muziku zajedno sa slušačem, tako je ne i pisat zajedno sa čitaocem pravi to u tom trenutku, jel? Da. Da. Ako
si pod utiscima. Ako si dovoljno pedantna osoba, ti ćeš te utiske podeliti sa nekim prijateljima ili nešto. Ali ako si... ako si opušteno, brate, ono pustiš da ti prođe utisci, pa zaboravit ćemo svi na to. Zavisi ko si, šta si, kako živiš. Kurici pedantan u svom životu. Sad sam se setio, evo sad sam se setio knjige. Aha. Pa da, pa Paulo Coelho. Za kreć. Još neko daj jede ovu čorbu od paradajza, će još neko daj jede ovu čorbu. Ja! Znači blender se pali.